Sabornička lista je gotova, tako kako smo se otprilike dogovarali. 50% će dati kandidata koalicije za Pirot, 50% Srpska napredna stranka, mada ćemo sad svi biti na listi Srpske napredne stranke i ja očekujem da tu nema nikakvih nesuglasica, da nema one podele na bivše, sadašnje ili ne znam, neke koji su ranije pristupili, nego će to funkcionisati kao jedna dobra celina.